І поруч сіма, люди, добродошли в нову Майнкрафт-мапу Skyblock Beyond. З нами я тут. Додер! Ось у нього веч третій пут. Ось ми два подізнали. Наче кіп гейм. Не то за це, все саме що. Це не прочитано. Гаме, руе, кіп інвентори. Ясно, ти прочитав, моремо викренути. Може, але. Хай, дай, тебе порти. І пазі, вака опет не стергаш. Тебе порти ту айленд, тако. І пазі, ночі. Чи запробуємо вак, прияви вища. Ей, мам два сейпинга. Чекай, весам, чек. Од ачівмента добиваш, я мислим, істо айтеме. Я. І я сам ве добити три дерева, нічого не шкопа. Окей, будемо на крафтинг, це був на борджину, я. Навадим зізав. Не можете йдер цкопати. Де да сяд ма направим чест, кай не згубим книгу, как сам я може. Бум я, де внутрі сто. Я сам пікакс управо направо. Я сам управо направо X і пікакс. Чекай, імамо, де чекай дам людям показати вони рецепти там. Значи люди, моремо отити у recipe room, я чекам вища ових ту слоба. І ту я мова ту рецепти, сам пас ємел да опитайте мене побереш, как і пороши пут било. І рінче я, люди, моремо ту зяти ове айтеме. Видите, наприклад, рам везав бону мил, і онда зіме в інвентарі, а то заправо не фері. А заки ми побіра. То саме чименти на. Або я то хитов там і заскрос. Може. Том там хитов кут. Значи люди, ти маємо bone meal. І видите, овде ту, ако ставимо jedan sapling, можемо добити bone meal. Значи sapling добиваємо bone meal. Ка супер, зато имамо таква custom рецепта. Іначе люди, ак се питате закай, нямо пише Ace Marko, да добија achievement, то зато он на аккаунт једног пријателя нашег, који нам је посудио, как се зове аккаунт. Можемо за ово дерво. Значи, главно люди, за сад можемо само фармати те sapling, нике оно посебно реално, онда те касније буде мало занимљивије. Заправо дај бумо вак проширили, мало платформи. Так, Ivan, moj sin. Ne, delaj slebove. Bušik više ima. Već gotova. Znači, iskoristili smo jedan sapling da dobimo dva drva. To je zapravo jako super. Jako dobro. Bravo, jako super, isto ja nove reči smišljam. Pet sapling, on čovjek, to je super. Ne, čekaj, bom ti vam neke pokazao. Mislim da znam jednu stvar. Bom ti pokazao. Ja mislim da to još uvijek funkcionira. Ako to uopće je bila stvar u Minecraftu. Pazi, da kaj ne upadam, jo. Da, najve, bom ne buš neke video. Ajde, ništa, ništa, što bi. Daj, ne, što sam. Aha, kao da se drvo produži. Ajde, smekni. A za to treba jako puno sapinga, ja mislim, ček da vidim. Ništa. Koji si ti? Ja narod. Znači, sav bonu potroši kaj smo imali. Nemam još dva sapinga, ali. Znači kaj, zapravo čekaj. Još jedan saping, samo imam ništa. Mi ćemo ovo tu zezno sa sve akancem. Mislim da postekaju više, čak treba to biti. Kakve nam uspeli. Ja dobro, zapravo. Naravno se da bomo uspeli. Opa, upravo sam hitel void sav wood. Pa ja ne vjerujem. I pa se to slučajno. A kaj ti delaš? To se me tebe treba pitati zadnjih tri put kaj si zezno. Yes, nice, daj sapinga sama. Ja vam onak imam jedan sapling, sam delav čest da imamo onak za svaki slučaj, ako se nekaj lako glupo zagođe. Može, pametno. Ja nemam niti jednog još od ovoga drva, imaš dobro, nice. Daj dini sve sapinge kaj imaš v čest, da vidimo koliko imamo sama. Čest, ok, ja vam zavim da dva k sebi sama, znači više imati pri sebi. Ej, knjigu budem si ostav, daj stavi si knjigu sam kad ne zgubimo slučajno je, to moramo jako paziti. Ja ću nam praviti nekakve tulove, tek toliko da imam. Aj, ok, čekaj, znači kaj ono nama treba za clay, kaj sam ja ono bil rekel? Clay. Aha, znači clay se... Aha, dirt moramo postati, čekaj, kak se dirt dobije ono? Tri saplinga samo, ja mislim. Dirt, je. Okej, dobro, onda to se sjećam, dobro. Okej, sam prvo moram još se osigurati s saplingima i svim. V sredinu ti ide log, a sa strane ti ideju saplingi. Moram ja to odmah napraviti, makar mi fali jedan sapling. Ne, tek da bomo imao koji dva saplinga možda. Nema rađa. Mislim, kaj se nemamo zeznovi koji što. Može, imam dve jabuke. Znači, imam si ja za... Nemam zapravo ništa zimao, tako dugo dok nemamo baš trebali. Ja nemam za hranu, baš dok bomo ono, ne mogu više hoditi. E tak, daj ti to zemi poisk, ako ti se da, ja budem malo proširio ovo tu okolo. Može, sam da se napravim moje, sekiruj to. Ljudi, u deskripciji imate link mame, pa ako hoćete igrati, morate se dole skinuti. Tako. To je Dodo pokušao vrati zadnjih 5 minut. Koliko saplinga imaš sad skupa? Vesno si sam jednom gazao. A, dobro, 8 imamo, nice, znači kaj bom napravi bone meal. Daj mi jedan sapling, eto, hvala. Hoću je tvoja magiju. Ne, neću nikakvu magiju. Daj čekaj, vadi ni tu opet nutra v crafting. Ja sam dobio dva drta, vadi jedan tebi treba lite. Kojiva imam, okej, trebamo još jedan koji. Znači čekaj, još trebamo se, daj nemoj vapuj sapinga. Moramo ovo malo, opet se zašparati. Sam kaj se ne zeznjamo, kojiš. Budem ja tu farmalovo, etak. E, pa mi, pa ti si profić. Pa ti imaš mozak za razliku od mene. Ja sam mislil ono, kaj zašparamo. A zapravo ti daj nešto drvo, bravo je. Dobro si se zmislil. Malo moram produžiti, evo kaj ne ovaj sapinga dole upadale. Ja, istina. E, čekaj, nati slebove. Dobre. Ej, tako drva ne kaštaju. Znači, idemo gore skroz. Hoću vidjeti jedan lifehack, pažel. Znači, ideš u ovu knjigu, teleport u island i već je gore na vrhu drva. Wow. Evo, ja sam dobio dve jabuke od ovoga drva. Ti si dobio koju jabuku? Ja sam dobio nevjerovatnih 0 jabuke je. Wow. Dobro, bom te podeliti svoje. Bomo da bomo imali malo više drva, onak napravili si nekakvu kuću. Maš.
E, znaš kaj, ja vam da kao odim. Ima jako, ima jako puno drva veće. E, ja sam napravio šender, tek toliko. Mario, jedaj meni, to bom ja neke stoga napravi. Ne, ček, kak ide to. Tak, e, cheers. Neke gled, e, pazi ve, pazi ve ovo. Satisfying. To je dosta. I ve to, i onda imamo Dark Oak Leaves. Ti znaš koliko bo nama trebalo ovoga zapravo? Dosta bome. Ok, kak napraviti drugi sapling, znači, any sapling? Tri saplinga, oh. Mislim da je. Ne, v drvu ne, sam. Ne, uništavaj. Daj vništi drvo. Drvo. Znaš koliko je ovo drvo, e? Pa super, ovo nam za saplinge, brutalno. Daj me najtiže saplingima, daj ti mene oslobodi s drva. Pa najbram to osloboriti, trebam dio po dio. Ovako tu s gora prema dovo idem. E, ja, dobro sam. Si dobro, ja? Nice, okej. Okay. E, vidim tvinta, jo. Iznad tebe sam, gledaj, sim. O, imam 2,5 srca. A znaš kako se ja sigurno tu gore sjećam, ovo tu nam je ko dvorac neki. Ovak tu gore, ono samo chillam, gledim dole, pazi ovo, e. Skeleton! Ne, moramo ovo brže sjepat, gađa me, znaš kaj? Okej, okay, ve. Jem se šurtuvati! Alalalalala! Ja si ga. Jesam ga. To, bravo, majstere. Ja za ovaj imam 8 sepinga, koliko imamo dole F400? Dole imamo 7. 15 sepinga imamo, nice. Idem ja malo do onoga da vidim kak se napravi charcoal, to me zanima. Aha, any log i onda wood swivel, je. Yeah. Idem to napraviti i bo malo svetu dole. Pa 4 torče bože, bo to zapravo sve moramo osvetiti, ja mislim. Kako ti to baš dugo čepaš? Pa ja, ja imam 20 sepinga, je. Još k tome sa ukupno 36 logova, 23 stika, jedan crafting table i 22 poenka, je. Nice, charcoal. Ja sam 4 charcoala dobil. A ja sam jednoga dobil. Kak? Ja ga napravim i onda ti još dobiš više od mene, pa kak? Mislim da je to glitch, da je hiti 3. Ne, sabo mi hitil, tak. Mislim da je to zgličeno neke. E, ve se već lepše igra. E, ja ve, lepše puno. Sorry, idem još malo v receptirum da vidim kaj ima. Ja, isto idem. Če, kak se da, ja hoću sam water bucket. Znači, water bucket, 4 Dark Oak Leaves i 1 bucket. Kak se 1 bucket dobije obični, jedan obični clay block, moraš dite. Znači, kak se clay block dobije ona? Clay block, kak se clay block dobije? Joj, znam, čekaj, treba mi drva. Evo ti clay block. Znači, kaj idem napraviti tu platformu. Če, moći moramo ovaj drt zeti. E, imaš ti onaj drt? Ne, imam ti clay, sam slučajno, imam više napravo. Jer mi je pa ovaj drt opalo, što sam napraviti platformu da ne krikamo. Pa onda napravimo novo, kaj vam ti novo napravo, čekaj. Tam ga dini. Clay bucket i onda Dark Oak Leaves. Kak se Dark Oak Leaves dobiju od običnih leaves? Čekaj da strgam ovo tu, moram to za škarama, je. Moramo ovaj jedan drvo riskirati. Kaj ne, baš je satisfying onako. Tak, i ve da vidimo. Tak, i onda jedan obični bucket, ja mislim da treba. Da vidimo ve nać. Dark Oak Leaves ovak, bucket jaran i imamo water bucket! Ako boš slučajno padao, dole void, sam se tu probaj hititi vodu. Može, okay. I veš trebamo lavu sama. I onda moramo napraviti kobustan generator. Lava bucket, znači lava bucket. 4 čarkova i jedan obični bucket. Točno tamo nijem. Bucket i onda oko Dark Oak Leaves. E, imam jedan Dark Oak sapling. To sam od tam zeo, morate. Moguće. Ajde, void. Ne, ja sam slučajno pika palao. Hiti lavu sama. Ja sam. Hoćeš ja napravim lava bucket kad ne trebaš ti sam? Ma, ja sam već, jo. Tu sam ja napravio. Ne. A bo nam se sve užgalo. Pa ne, vada. Imam ideju. Daj sam svoje bove mi treba. E, znaš da ti more lišće goreti. Tu mu napravili tam jak zgori i ne bude ovdje more. Ne bude ovdje došlo naš zakaj. Zato kad bomo tu ovak uvek strgali 3 bloka ovak. Bomo strgali 3 bloka i tu bomo imali čest s 3 svojeba kad bomo uvek postavili dok pema. Bom se malo tam do tam briđa. Ja idem onda malo drva farmat još. Znači čekaj, tu pe voda prema dole. Ne, bušim se. Je, tu pre voda. I onda tu bude znači, lava. Ovak, dok mi nakopamo kamena bi imalo sve pretvili v kamen tako da bez daj bucket, daj bucket. Eto, denisim. I onda tu bude, ček, znači tu bude ovak kobostan i lava yeah. Bude gde bo onda mora lava biti. Lava bo tu morala biti. Tu, ovdje tu. Je, yeah. Mora biti onda prazno. A nije da lava treba biti tu ovak. Minecrafter je neki, ne znam kako se kobostan generator dela. Je, yeah, dobro sam rekao. E tako. Ne, zeznuo sam. Ne. Idem brže po pikak za ovo tu sad za mene. Imam. Kopaj. Kopaj. Čekaj, stani, makni se. Pa živao. Eš ovak i sam tu staneš i kopaš. Ne! Kaj delaš? Sorry, slučajno. Kaj delaš? Hoće zameniti, čekaj, moramo zameniti, to ne bre to ovak biti. Skyblock Beyond Stone Age, this is the real start, kao pravi početak, e pa tako je, ja se slažem s tim. Vidi me drva malo farmat onda dalje, kaj. Glavo! Da gdineš ove koboston kak slebove, dobiš gravel. Imam gravel. Znači mi vas kobostonom zapravo moramo jako puno drugih stvari delati, onak. A je! Dobro, već imam trekalo, ovo je pravi početak, jer ve tek moramo graditi i ostale ja, stvari. Moramo možda delati automatske farme, ko za hranu, bumo to napravili jedan put. A ne, kobostom slebove. Može, naravno. Bumo delali, ali veš, nismo do tu došli. Okej, ja mu ovo polako popunjaval se. Znaš kaj me ovo podsjeća? Znaš na onaj originalni skyblock, onak, kobusom generator i onak vidiš se, ali se to je baš lijepo. Znaš kaj mene ovo tu podsjeća nekak malo? Od Bloodmastera Sky Factory, onaj prvi Sky Factory, od Marko Kofsa onaj prvi tam Agrarian Sky. To ti je mene tak podsjeća, eto mi tak predivno je. Baš lijepo, jako je. Nostalgije, baš to lijepo. Baš ono, predivno je. Okej, ja vam polako, ovo je tu, ovo makivalo, ovo je tu slebove kaj smo devali i bum polako
se kobus ne mijenja. Može, može. Sorry, ovo kad ispod vode to niti ne mijenja jer to ne vreš goriti. Ne, ne treš, ne treš, dobro to. Zapravo moram odmah kuću napraviti od kamena i drva, realno ako nam se ono koče. Yeah, yeah. Zapravo nema izblokirat vodu, stavi ju zapravo. Sam ne vodu zblokirat zato kaj moramo tu dole onda ako bomo paravi vojit. Kviške moramo ono. Dodo, gledaj kaj je tu kobus to na. Odi to skopaj, odi prema dole kopaj. Pazi, lava ti tu. Kopaj to prema dole onda se vodu hiti gore u tidi. Je, yeah, kuko, no. Može. No, a ja ti tu gore skopam provaz pa prajdeš van. Kako dobro, e. Kad je tu lava bila, e. To super baš. Je, ja se spuštila dole i voda, yeah. Još moraš, još jedan blok moraš, još jedan blok moraš, još jedan blok moraš, još jedan blok i ne, gotovo, gotovo. Okej, okay, ideme nas gore. Moraš i F5 stisnuti pa onda se vidi. E, va čekaj, va pazi, va pripazi. Vam ti ja ići tam skopat. Skopaj tu gdje je torč. Sa malo, sa malo. Buži, buži, topi se. Ne, buš, odi dole i ovo je tu blok. Dobro, moraš tu. Devešen. E, tu i vaš. E, to. Deve sam vrni taj blok. Ne, zombi. Gaj, zombi. E, kiša. Zombek nam je došli tu. E, deček, moram ja ovaj malo farmati tam. A ti drva. E, to, fava. E, kako je ovo tu lepo, ono čuješ ono, ta kiša. Podsjećam, ono, dok sam bio manji, dok je vani isto kiše bilo, onako ono igraš Minecraft, či unutra, ono, taj osjećaj, to je neke stvarno. Je, onaj stari Minecraft. Ono prvi Minecraft svet, ono. Moram pravi nekakvu tu mini bazu. E, ti jako dobro gradiš u Minecraftu. Da, vidimo, kaj moramo dalje napraviti. Uglavnom, seeds, budem ja napravo sjeme, znači seeds budem napravo. Zapravo ne, trebamo, znači kaj trebamo napraviti? Zapravo ne vremo to napraviti. Morali bomo jednostavno farmati drva, kako god teško, je to dosta zapravo. Jer znači koliko bi nam seedsa još trebalo, jako puno, iskreno. Je, znam. Znači kaj rađe napravi, produži, može premjestiš. Znaš kaj, ovaj čest bude tvoj, a ovaj tu bude moj, tako se zna. Znaš kaj, ja vam del tvoje stvari. Ma znaš kaj napravi, zapravo de, bilo kam de ne kaj, zapravo spoji ih rađe, jer bomo i moj zajednički čest kao. Jer realno bez veze, ono. Imamo i knjige, sve onda mene, vidiš. A ipak igramo skupa, tako da. Jer znaš ono kako u Sky Factory u modiram i tim isto kaj, ko Skyblock. U Sky Factory, na primjer, kaj tam imaš kak se zove, ono. Kaj dok kiša pada, onda ti se napuni u bačve i onda za sapplingima moraš po tome vudriti. Ja mislim, to je sapling, gdje ti ja onda kvej dobiš, ja. To sam se vas mislil baš. Dok je bločina, to je maš zanimljivo. Ej, vidiš kako ovo tu fora, gledaj ovo tu. Gledaj ovo tu, va doslovno, gledaj ovo tu. Pazi ono. Jo, dva sam došli iz recipe ruma. Kroz kuću predeš odmah, kak ti nekaj treba. Yeah. O, gledaj, kako je ovo dobro u stvari. Znači, nekaj te napadne, zemiš knjigu i te peš se v recipe room, na primjer. Pa ja zapravo, ja mi izbjegava to devati, ono, ja znam. Pa je, to je nekako onak. Ma nekako ono, pazi, to isto kak se ti ono hitiš dole, onda ovo, ono, to se nekako ono malo ono varanje, realno, kojiš. Jer kaj, vada, ti nemaš tu knjigu, kam bi ti otišao, nemaš kam, razmiš. To je zapravo nije napravljeno, ono, knjiga za bijeg, nego ono, da moraš vidjeti recepte kojiš. Knjiga za bijeg. Pa ja, kaj. Mi trebamo samo skupiti jako puno saplinga, ve. Pa imamo 32 saplinga. Da ne pravi drta, ona je jako puno. Koliko reći otprilike? Ono da, ostavi 14 saplinga minimalno. Evo, točno se mogu splitati. Evo, 10 drta imamo. Pa imam pesak. E, znaš kaj bi mogli, osim, znači. Ček, fakat ti nešto iš drva više? Imam, gle. Da je vrni poistra malo. E, znaš kaj bi mogli napraviti? Još jednu kanticu vode, onda da imamo Infinity Water Source. Ja nemamo, još jednu vodu, tam je voda samo, ne breš tam to. Pak moramo žeti od tam. Pak tam je kobolstven generator. Pak moramo žeti od tam. Joj, ja sam više pametni. Ja vam to malo produživo ovo tu. Ok, znači, trebamo klej napraviti. Već imamo jedan klej. Ne, pak bura, što je to? Idem vam još po onu žeti i onda ju pak vrnemo nazad. Sam pazit da ne padneš, trebamo pazit da ne padnemo. Vam u shift, tam do kraja. Kaj se ovo tu sviđa napravo? Kao tu, taj vodi gled. Nestale su mi vode. Vik, osim. Kaka je transformer. Dok je meni voda nestane. Kaj fakat nestava ti voda? Je, daj ti Deni. Ja ono vodu imam samo. Jer se vela potrošila. A nije, tu je. Zve, klikni. Čekaj, Deni, ti Deni ovdje, tu Deni, tu da brejkam, tam. Evo. Tam i ja moreš, daj zemi. Čekaj, daj idemo to nutra to napraviti. Ja, čekaj. Ne, imaš vodu. Ne vidite. Ja, gde je nutra? A ne znam, a niti tu se ne vidi. Pa išim samo. A niš, Deni, tam. Čekaj, bom ja disko nekada se pa konektalo opet. Aj, daj ti isto napravi tako. Ne vidi se. Daj ti Deni ovdje tu. Tu na tvoju stranu, tu. A ti ja vam do ovdje. E, mene vidi. Daj tu Deni tu. Ne vidi se, daj se disko. Yes! Tu, trebali smo na blok. Evo, nema, ne, zeznuli se. Ej, daj zemi još jedno. Deni nekam. Vajmamo tri kontice, čekaj. Daj hiti jedno van. Tri smo vajmali, čekaj. Znači, gledaj ovak na blok na cilje i onda Deni. Pa misliš da nisam? Glavo. Ne, dobro je. Ne, nije. Tam sam stisnuo. Ček, tu sam stisnuo i van neće. Ne, dobro je. Dobro, dobro je. I guess. Čekaj, znaš kaj, imam jednu ideju ja. Kaj, uopće nije loša ideja, ja mislim. To je, znači, na svaki kut ovoga tu denemo vodu. Ako slučajno ko pada voj, samo špura vodu. Big brain time. E, imaš ti možda jabuke? Nemam. Ne, fakat nemam. Ja. Daj, vrni knjigu unutra. Slučajno ne zgubiš. Čekaj, vidim ga tam recept room da se mora napraviti kako hrana. Mogu bi farmu napraviti, Joj, seed, čekaj, joj, nema saplinga baš. Deniš, moramo iti farmat saplinga. To bi, ljude moji, bilo to od ove epizode. Vi morate kliknuti na neki drugi od naših videa. Morate ostaviti like ako ste uživali i morate se pretplatiti na kanal. To bi, ljude moji, bilo to. Pozdrav!